Mali pobednici, veliki ljudi. Deca iz sportskog udruženja Pobednik, njih 30-ak, imali su više od 100 pitanja za novinare, kamermane, montažere, organizatore televizije Pirot. Drugari, dobrodošli. Ovo su naši mali pobednici. Ajmo, stanite tamo do kraja, do kraja, do kraja. Svi ovako ćemo ukrugu oko stola. Oko stola, oko stola, oko stola. I šta se tu dešava kod vas? Kako dospe ta slika i crtači ispred naših malih ekrana? Jeste vi radi to da nam objasnite? Svakako da jesmo. Najpre smo razgovarali o zaduženjima novinara. Pričali smo šta radi urednik programa i kako dolazimo do tema. Mali pobednici su vidjeli i kancelariju direktora Vladimira Veljkovića, gde su im najveću pažnju privukle nagrade koje su dodeljene našoj medijskoj kući. Dečija ljubav i emocije su iskrene. Ne kriju, ne žele ili ne umeju da sakriju ni sreću ni tugu, ni oduševljenje, ni strah. Zato Pravac studio i budi novinar. 3, 2, 1, može. Dobar dan, ja sam Vojadin Cvetković i gledate televiziju Pirot. Imamo dve gošće koje su u studiju. Kako se zoveš? Staša Slajković. A ti? Sara Petrović. Šta trenirate? Školicu sporta. Školicu sporta. Da li vam je tamo zanimljivo? Da. Šta sve radite tamo na tom sportu? Igramo se, da. Treniramo. I preskačemo prepove. Dobar dan, ja sam Nevena Kostić i danas gledate televiziju Pirot. Kako se zoveš? Petre. Ima i prezime. Ćirić. Šta treniraš? Treniram ples i balet. Ima novo da ćemo za nekoliko dana na takmičenju. Ja se zovem Petar Todorović. Kako se zoveš? Ujadin Nitić. Šta treniraš? Fudbal. Idem u školicu sporta. Šta tamo radite? Treniramo sportove. Sigurno ovde ima budućih kolega i koleginica. Vidimo se, nadamo se za koju godinu. A u televiziju Pirot ste uvek dobrodošli.